posemo me. Hele, evo. Poštovani prijatelji, lady, gentlemen, dame i gospodo, dragi drugovi i drugarice, kao što vidite iza mene je renovirano nešto, nešto novo, nešto najnovije. Uložena su sredstva, sponzori su tu sponzorirali, a ovdje sigurno će biti dobro za sve penzionere. Dakle, penzioneri ima da uživaju, neću ja ni da se okrenem jer ne mogu da se okrenem, meni su dali odmah scenario, sad sam došao iz Švajcarske i evo ti kaže scenario da vodiš program. Hvala lepo na aplauze, da, hvala. Vidite pozadi kako je sve sređeno, ovo je lepo cveće, to sigurno se vidi, a pozadi i sami možete da vidite kako je to fino doterano, tako da može da se uživa i sa strane kad dođu neki da posmatraju gdje su njihovi roditelji, može da vide i da zahvale što je to tako lepo urađeno. Poštovani prijatelji, ja pozdravljam sve sponzore, ali želim, ujedno sad su mi dali neki listić ovdje, ne znam koji su, šta su, vjerojatno su to sponzori, sad ću da ih pročitam. Nikolov, Siniša, zatim Stanković, Miladin, Ivan Prcov, Džani Alijašević, Ivan Kalajđi, šta je po sredi? Izvinim, malo ako može da se zamešam, ja znaš šta, ovo su umrli ljudi, kakvi sponzori, oni su umrli pre 10-15 godina, to ti je podmetnuo neko. Hvala lijepo što si me saslušao, ali pazi, ovo je velika greška. Dobro, hvala lepo. Eto, vidite, kad se nešto uradi na brzinu, to je to. I ja nisam imao vremena ni da pogledam šta je sve i zato ispade da su ovi pokojni. Dobro, večna im slava, onda nemoj da se smijete, molim vas. Nemoj da, ovo nije za smijanje, ovo neka, pokojni neka su, oni su isto radili, preradili, možda gore rade, možda slušaju sad što ih najavljujemo. Uglavnom, daj malo da stvorimo jednu atmosfericu, da čujemo pesmu Obraše se vinogradi, koju peva Stojan, inače zvani Safet Isović. Ajdemo! Cvjetujeme, majka, i brine se za me. Gde sprovodi sine i noći dane. Šta te je savjetovala tvoja majka, ne znam, nego ja sam savjetovao da mu otpevaš pesmu od izvora dva putića, je li tako bilo ili nije? Ne, Obraše se vinogradi. Izgleda da smo obrali Bostan sad. E pa šta da radite, tako je počelo, tako ćemo i dalje. Važno je da ste svi zadovoljni, nemoj, molim, da ua. Kakvo ua? Za ovu lepu zgradu ua. Idemo dalje. Može li sad drugu pesmu ja da najavim? Evo, najavio sam nešto malo od izvora dva putića. Znači, od izvora došlo do ove stvari koje sada vidimo. I ajde da čujemo od izvora dva putića, ajdemo. Kad bi znala šta mi srcu znači, da mi nebom vedriš i oblačiš. Bili mi se smilovala i uvijek suncem sjala. Il bi studen oblak bila, pa mi srce zaledi. Samo lepo pevaš, inače da ti kažem, skinu bi te s programa. Jer ja najavljam jedno ti drugo. Dobro, kad je počelo tako, idemo dalje. Poštovani prijatelji, izvinite ako smo negdje pogrešili. Jer ti recituješ nešto. Recitujem, da. Pišeš pesme? Pišem. I prepisuješ? Da, bome. Dobro, u redu. Evo imamo jednog koji je osvojio prvo mesto, pa sad da ga čujemo kako recituje. Može li? Može. Ajdemo, može. Idemo. Ja sam Perica, pišem poeziju od malena. Kažu, čim sam se rodio, počeo sam da recitujem. Za danas, evo jedna specijalna
pesma koju sam ja lično napisao. Lepota. Lepota je glupa galaksija. Letim i razmišljam. Ho, zar se može? Zar se može sa ovom glupom zadnjicom da pravim karijeru? Razmišljam, mislim kako da ispadnem blesav, a da drugi to ne primete. Ujutro nategnem jednom, pa nategnem još jednom onu flašu sa rakijom i ceo dan sam srećan, pišem poeziju. Volim sam sebe, ne dozvoljavam da mi drug pripipiva i uzdržava želju. Ima da sam sebi stvaram gluposti, a da ne ispadam glupav. Dakle, sve u redu, hvala lepo. O, o, o. Eto, prijatelji moji, nastavljamo dalje. Samo da se okrenem, vidite, lepota, lepota. Subvencije su date, uspešno su sve stvari realizovane, sve je dograđeno i samo penzioneri mogu da uživaju. A sada najavljujem Draginju. Draginjo, izvolite. Taj moj, od jutros me gleda ovako iz daleka i tek odjednom da je kaže, znaš šta, ja sam rešio da se razvodim, da ideš ti odavde. Šta bre, da idem? Kako bre da idem? Ne, kaže, moraš da ideš odavde. E, ja sam udovica ovde došla, samo udovica mogu da idem odavde. Da ti je jasno. Sve bre ljubomorno, sve ljubomorno, komšija nema šta da me pita, kaže, od čega živite vi? Od čega živite kad ne radite ništa? Kažemo od ugostiteljstva. On gleda, kako od ugostiteljstva kad nemate kafanu, ništa nemate, kako može od ugostiteljstva? Kažem, svaki dan mi gostujemo. Danas sam kod tebe, sutra kod kuma, kod prijatelja, jedno selo, drugo grad, svaki dan menjam i ja živim od ugostiteljstva. Eto, poštovani prijatelji, uspeli se da se nasmejete malo. Što si ti tužan tamo? Nisi tužan, nego si ružan. Dobro, idemo ponovo da zapevamo. Ajde, Stojanče, ne znam da ne nehejim pogrešno, opet neku pesmu, onda opet greši. Neka otpeva šta hoće on. Hajde, izvolite. 72 dana, 72 dana na mom srcu leži rana. 72 dana na mom srcu leži rana. Leži, nema rana. Orkestar ti je bio odličan, jedan aplauz za orkestar, bravo, kako te je pratio, neverovatno, znači. Sve ide po te, kako smo zamislili, je tako. Dobro, ja ti se zahvaljujem, a sada, znaš, ponovo da pozovemo Draginju da vidimo šta misli ona o sebi. Da pozovemo. Ajde, idemo da je dovedemo. Tri puta sam se udavala, četiri puta sam razvod dobila. Ili sam ga ja, ili on mi dao. E, sada vam kažem, prvo što sam uzela, ja sam bila jako zaljubljena, moram da priznam. Pa smo slavili Valentine, slava, Valentine. Kad sam ga otkačila, uzela drugog. Sad sam slavila preobraženje, veselo, dok se nisam razmislila, pa je oterala i njega. I uzela trećega. Išlo, dokle išlo, otkači mi njega i sad si slavim Spasovdan. Hajde, spase. 72 dana, a to je bilo već. A sad šta ćemo? Sad ćemo da najavimo najstarijeg penzionera koji će ujedno i da bude predsjednik društva koje će ovde zimovati, koje će ovde sedeti i svima ćemo se radovati. Ajde, izvojte, Milojko, ajdemo. Poštovani prijatelji, meni je zaista drago što se ovo dešava. Ovo što gledate iza mene je veliko stanje koje uliva nadu za budućnost. Mi smo sve što su nam dali, pokrenuli da ovo izgradimo. Donacije su tu. Ovde ima nešto
što svi želimo da se svi jedino udružimo, da se pije, da se igra šah, da se peva. Ja sam se već usredsredio šta sve treba da bude ovde. Svi ćemo ovde da jedemo gotova jela, hranu, toplo, i držat ćemo se za kulturu, higijenu i zabavu. Hvala lepo. Kako je to lepo rekao budući predsednik penzionog odeljenja ovde. A sada da vidimo šta kaže Draginja o sebi. Moj došao jutros, napio se, ide polako ovako, vrc, vrc, vrc. Gleda me, gleda, kaže, hvala ti što me trpiš, što si mi vera, što me voliš, što slušaš, a dokle će tako da bude? Ja se okrenem pa kažem, dokle god ne nađem drugu priliku, udam se ja, prva bračna noć, gledam ga, taj moj neiskusan, trese se, kaže, polako, smiri se, znaš, ti da smo se mi donekle voleli, možda ćemo se više zavoleti sad od ove večeri, a on ovako jadan kaže, jesam li ti ja prvi? Rekao, ti gledaj da nisi poslednji, a prvi nema veze. Eto, čuli smo ponovo Draginju. Draginja danas je hit, svi aplaudirate, ali ja verujem da želite i pesmu. Mi smo danas čuli takve pesme, veliki narodni orkestar je tu, treba da počne, a ujedno tu je Istoja zvani Safet. Neću da najavljujem pesmu, možda promašimo. Izvolite. Jevojka Sokolu zulum učinila, zulum učinila, goru zapalila. Zulum, veliki zulum, znaš? Zulum, da. Gledaj, na šta liči ovo? Ovo su meni podmetnili, ovo su tebi podmetnili. Ja sam samo što sam došao, sa strane rekli su mi da otvoriš, ja nisam ni pogledao. Ma na šta liči ovo? Sad će ja da odgovaram za ovo što je tako, je li tako? A nećete tako, nećete. Poštovani prijatelji, bacite sve u vodu. Ovo stvarno nema smisla. Gledaj na šta liči ovo. A ja sam celo vreme najavio da je to renovirano, da je to dobro, da će ovde da žive neki. To je meni podmetnuto. Ćao, prijatno! Haj! Hele, evo mene. Stigla sam da vam kažem. Evo, sve ću da vam ispričam i to je istina da vam kažem sve što pričam. To se i dogodilo.